Na Art Link festivalu večeras je u velikoj dvorani Kolačeve zadužbine nastupio francuski pijanista Jean-Paul Gasparian uz pratnju simfonijskog orkestra RTS-a. Klavirski koncert broj 2 Rahmanjinov je komponovao na samom početku 20. veka, tačnije u toku zime između 1900. i 1901. godine. Nastanku ovog dela prethodila je stvaralačka kriza koja je bila izazvana depresijom kompozitora, a ovaj koncert označio je njegov veliki povratak. Kao svestrani umetnik, kompozitor i izvođač, Rahmanjinov je premijerno odsvirao svoje delo. Imao je tada samo 27 godina, ne mnogo više od pijaniste Jean-Paula Gaspariana, čije smo tumačenje ovom prilikom slušali. Ja, ako sam rođen u Francuskoj, ako živim u Parizu, u Francuskoj, majka mi je Srpkinja i svaki put kad sam ovde imam veoma specijalan osjećaj. I znam da je, ajde da kažemo, Jugoslavija ili Srbija deo mog identiteta i moje ličnosti, tako da mi je veoma drago što mogu ovde da sviram sa orkestrom RTS-a. U periodu kada je Rahmanjinov završavao drugi klavirski koncert, Jan Sibelius komponovao je svoju drugu simfoniju, koju smo takođe slušali na ovom koncertu. Ova dugačka kompozicija, bogato orkestrirana, povezuje se sa periodom borbe Finske za nezavisnost od Rusije. Sibelius je, poput Rahmanjinova, učestvovao u premijernom izvođenju svog dela kao dirigent. Bio je verovatno pozdravljen gromoglasnim aplauzom, kao ovom prilikom Bojan Suđić i simfoničari naše kuće.